Na posljednjoj sednici Skupštine grada Pirota usvojen je jako bitan strateški dokument, to je lokalni akcijni plan za uključivanje, socijalno uključivanje Romkinje i Roma za period od 2019. do 2021. Jedna od mera koja je upisana u tom lokalnom akcijnom planu je i obrazovanje. Tako da danas otvaramo, da kažemo, ovaj centar za rani razvoj dece koji je ujedno i projekat koji je grad Pirot zajedno sprovodi sa udruženjem građana Ternipe, a uz finansijsku podršku Evropske unije i stalne konferencije gradova i opština. Ovaj projekat će trajati 15 meseci. Vrednost projekta je 67.000 evra, učešće grada je oko 7.800 evra. Ono što je bitno je što ćemo pokušati da i nakon tih 15 meseci učinimo da ovaj projekat bude održiv i smatramo da je ovakav centar jako bitan za obrazovanje i za pomoć deci pri učenju i cilj nam je da što više romske dece imamo i u srednjem obrazovanju i posebno i da naravno nađu svoj put ka zapošljenju i da ne budu više korisnici socijalne pomoći. Ovo je samo jedna od mera. Takođe imamo i mobilni tim koji aktivno radi na terenu. Imali smo i proteklih meseci podršku dece u osnovnom obrazovanju tako što smo im dali podršku u vidu učbenika, tačnije svezaka i đačkog pribora, tako da grad Pirot će raditi na tome da inkluzija Roma bude povećana.